Poštovani gledaoci, dobar dan. Vi gledate Scenu. Voditeljka Rada Radenović za naše kamere otkrila je koliko joj je fizički izgled pomogao, a koliko odmogao u karijeri. Pa da sam igrala na ovu kartu te svoje spoljašnjosti, malo bih možda dalje stigla u životu. Na svakom polju. Tako da prvenstveno sam bila neko ko se vodio i srcem, a i negde razumom što se tiče donošenja nekih poslovnih odluka. Tako da u poslu, mislim, laže onaj ko kaže da ne prija, da budeš prijatne fizičke spoljašnosti, da mi negde svi tome ne težimo. Ali, dakle, slagala bih kad bih rekla nije mi pomoglo, jeste, ali nije daleko od toga da mi nije i odmagalo. Na pitanje da li je tokom svih ovih godina imala nepristojnih ponuda, Rada odgovara. Zato što sam ja uvijek imala taj stav. Kod mene uvijek prvo ne. Jel se plašiš, a? Naravno da ne. Naravno da ne. Naravno da ne. Voditeljka je potom krenula na snimanje emisije uživo, a naša kamera tom prilikom zabeležila je detalj koji će prijati mnogim muškarcima. Kada se Rada okrenula ispod providne suknje, sve se ocrtavalo. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve što smo vam pripremili u današnjoj Sceni, a vi nas gledajte i sutra. Doviđenja!